Upravo se nalazi na večeri sa prijateljima, odakle pratim njujoršku sesiju. Nažalost, imam jedan jako dobro propušten trade, kažem jako dobro propušten. Nažalost, nisam mogao da uđem u današnji trade, zašto su u 1 sat po beogradskom vremenu bile vesti za funt. Znači, imali smo odluku o kamatnim stopama i odlučili su da spuste kamatne stope za 25 baznih poena, znači na sličan način kao što je to Fed uradio, uradila je i Banka Velike Britanije. Baš ovde pogledaj zašto nisam ušao u trade, znači ceo dan se ga pratim, uradio sam analizu, uradio sam sve što je u mojoj moći, međutim, nažalost, nisam mogao da uđem u taj trade zato što upravo zbog vesti, znači ja generalno izbjegavam velike vesti. Ali danas hoću da baš da pričam zašto se trenutno nalazim u Vijetnamu, Da Nangu, odakle trgujem. U poslednjih par godina trgujem na relaciji 3-4 države, bili smo u Indiji, Šrilanci, Tajlandu, Vijetnamu i Srbiji, a bili smo i nešto kratko u Kini i ono što u stvari putovanje ti omogućava je da iskusiš drugačije okruženje. Okruženje igra izuzetnu bitnu ulogu na tvoj performans, na tvoj mentalni stav i tako dalje. Evo, ispričati jednu priču baš od juče. Bio sam u jednom restoranu koji se zove Roots u Da Nangu, gde sam odšao da radim, znači bukvalno sam poneo laptop i odšao da nešto završavam na laptopu i tu sam čekao jednog drugara. U tom momentu sasvim slučajno bivši partner sa kojim sam otvorio 2 palačinkarnice u Vijetnamu 2024. godine, prodali smo taj biznis do duše, je došao i nisam ga vidio par meseci jer on bio u Holandiji, znači on iz Holandije, gde smo pričali malo više o biznisu, trenutnim stvarima koje nam se dešavaju u životu i kaže da startuje biznis sa kafom. Pošto on ranije bio u e-commerce-u, startuje biznis sa kafom i ono kao čudo, dakle sad kafa. Pa odlučio da svoje prethodno iskustvo i to što je upoznao neke ljude u Vijetnamu, upravo to monetizuju. Znači da unovči to iskustvo koje je imao ranije u Vijetnamu. I našao jednu jako dobru sortu kafe, on će imati svoje pakovanje, mislim da mu se zove nešto Mui Vu Coffee, što znači dobar početak dana, znači sa kafom u prevodu. I ono što je interesantno, da upravo je okruženje igralo jako puno uticaja. I sad dok sam sedeo sa tim drugarom i pričao o kafi i njegovom biznisu, do mene je došao taj drug koga sam čekao, Alex, i koji je pričao o tome kako trenutno je upoznao neke milionere iz Dubaija koji imaju sjajan AI proizvod koji se bavi prodajom putem AI. Znači, AI je u stanju da kada recimo ostaviš svoj kontakt, pozovete u prvih 60 sekundi da priča sasvim normalno, kao da to nije uopšte, kao da to uopšte nije AI, bukvalno zvuči kao ljudska osoba i gde mi je pričao o svom iskustvu upoznavanju sa tim ljudima. I ja sada, mislim, bukvalno s jedne strane mi je ušla kafa, a sa druge AI i hoću ja kući tu noć, juče, i krenem da razmišljam. Rekao, jebote, koji potencijal? Koji potencijal da se to uradi, recimo, u Srbiji ili na Balkanu? Da ja napravim svoj brand kafe, da uvozim vijetnamsku kafu i da takođe uposlim ove AI botove koji mogu da zovu kafiće, bukvalno mogu da ceo internet skinem, to jest da skinem kontakte i da AI zove te ljude. Što mi je se učinilo kao ozbiljan potencijal za biznis. Tako da, eto, to je ono što u stvari jako veliku ulogu za mene lično igra to okruženje, a tek sam 3 nedelje. Šta će da bude tek za 6 meseci? I nije ovo prvi put da dolazim do savršenih uvida. Recimo, ono što od sledeće nedelje baš krećem je da svake nedelje organizujem događaje za tradere iz Vijetnama, ali to su ljudi iz celog sveta. Iz Velike Britanije, Amerike, Holandije, Izraela, Nemačke, Australije, znači bukvalno you name it, što bi rekli. I to je moć u stvari okruženja kada biraš svoje okruženje na pravi način. Mi ne biramo gde smo rođeni, ali itekako možemo da biramo gde živamo. I to je u stvari sjajan recept za uspeh. Evo sada će moji drugari nešto da podele o svom životu u Vijetnamu i zašto i kako za njih to okruženje igra veliki uspeh.
Meni je Da Nang, na primjer, doneo jedan lifestyle koji sam od uvek priželjkivala, a to je estetično okruženje i sloboda kretanja, sloboda biranja moje svakodnevnice. U kom smislu? Value for money i ono što je Da Nang, bukvalno ne postoji grad, ja mislim, koji je toliko lep, a ima takav value for money. Druga stvar je to što je meni jako bitno estetično okruženje rada, tako da bukvalno svakog dana biram drugi omiljeni kafić iz koga ću raditi, iz koga ću piti moju omiljenu kafu ili neki drugi specialty napitak. Jednostavno to okruženje i to uživanje u kafi će mi dodati na motivaciji, inspiraciji, da ja svoj posao obavim što brže, što bolje i da jednostavno uživam u tom procesu. Samim tim, tih mojih 6-7 sati dnevno koliko provedem u radu nisu mučenje, ako mi se jednostavno tog dana ne radi, nego jednostavno to okruženje doprinese da moj rad bude deo tog svakodnevnog uživanja. Ajde nam reci, Irena, šta ti to radiš? To pitanje mi je uvek bilo teško zato što radim imam nekoliko biznisa. Moj i Bojanov glavni biznis izvor prihoda jeste naša firma koja se bavi kreativnim digitalnim marketingom sa fokusom na hospitality industriju, pogotovo u Vijetnamu, što znači da mi obavljamo sav servis vizualnog identiteta jednog hotela ili rezorta u svetu. Naši glavni klijenti se nalaze trenutno u Vijetnamu, zato smo i ovde bazirani, jedan od razloga. Tako da kreiramo web sajtove, grafički dizajn, print ili online dizajn, kreiramo content za marketing, foto, video i pisani sadržaj. To je jedan biznis na koji smo fokusirani, drugi biznis je više soul biznis i vezan je za naš odnos sa duhovnosti, a to je Anura Ritual brand koji prodaje proizvod Džapa Mala, to je brojanica od kristala i poludragog kamena. A treća stvar koju radimo je nus produkt našeg boravka u Vijetnamu poslednjih 5 godina, a to su ture, avanturističke, autentične i luksuzne ture za sve koji žele da dožive Vijetnam na naš način, na način na koji ga mi doživljavamo. Ima mogućnost da bude sa nama na turi i da doživi Vijetnam iz jednog potpuno autentičnog ugla. Tako da, eto, to je to. Eto, to je sjajno. Ono što bih samo volao da te pitam, a samo da okrenem kameru na sekundu. Ono što bih, Irena, volao da te pitam, a to je zašto, to jest šta je moguće za druge ljude ako bi odlučili da, recimo, neke svoje veštine, pošto ti si svoje različite veštine odlučila da unovčiš. Znači, recimo neko ko radi dizajn u Srbiji ili radi neki marketing, možda radi marketing za različite firme ovdje. Znači, bukvalno može da dođe da se doseli i da radi recimo neki marketing za firmu. Pošto recimo u Vijetnamu ljudi ne znaju da rade marketing. To je ono što je fascinantno. Ono što bih ja volio da te pitam je koliko je moguće za druge ljude da urade isto. Znači, da recimo neko ko želi da uspe u trgovanju, ali bi volio da i svoje trenutne veštine unovči na neki drugi način, da to uradi u Vijetnamu. Pa ako možeš samo o tome malo više da kažeš. Mislim da nije ključan Vijetnam u tome koliko je tvoja lična mogućnost da izađeš iz zone komfora i ponudiš svoje usluge drugim ljudima. Koliko ti zapravo veruješ u sebe i svoju vrednost da svoju uslugu možeš ponuditi bukvalno u bilo koje doba dana i noći i da ti to ne bude glupo, ti ne bude blam, nego da imaš samopouzdanja, da veruješ u sebe, da veruješ u svoju uslugu. Mislim da kada si multipotencijalista kao što sam ja i kada imaš
više veština i izvora prihoda, mislim da je jako bitno kako se pozicioniraš u svakodnevnom životu. U smislu kad upoznaš nove ljude, na koji način ćeš ti predstaviti ono što radiš i svoje vrednosti, koliko ćeš imati samopouzdanje u tome. Tako da mislim da je dosta u stavu i u tome koliko vrednuješ sebe. Sjajno, sjajno. Hvala ti, Irena. Nema na čemu. Na što bih mogu da se nadovežem zapravo jeste taj moment gde tema marketinške agencije koju Irena i ja vodimo. U Srbiji ljudi su svesni koliko je marketing neophodan da bi opstao, da bi napredovao i slično. Dok u Srbiji nisu toliko spremni da plate, iako su svesni koliko je bitno i koliko je vredno. I u Srbiji naravno postoji ogroman broj ljudi koji znaju time da se bave i jednostavno znaju kako sve to funkcioniše. Dok, kao što je Nikola malo pre rekao, u Vijetnamu nisu toliko sposobni da naprave kvalitetnu stigle klopa, naprave kvalitetnu marketinšku priču iz nekog brenda. Ali ovde su, čak i nisu toliko svesni koliko marketing može biti od velike koristi, ali su zapravo spremni da isprobaju nove stvari i da ulože veliki broj resursa, to je veliku količinu resursa, kako bi unapredili svoj posao. Tako da to je još jedna beneficija zašto je Vijetnam, zašto uopšte Azija toliko kvalitetno i dobro mesto za pokretanje novog biznisa. Eto, malo smo čuli iz druge perspektive kako to drugi ljudi rade i šta je u stvari moguće. Jer kada saznaš šta je u stvari moguće za tebe, onda nema granica. Također volio bih da ti napomenem, pošto od 1. januara krenut ćemo sa totalno drugačijom energijom da radimo u klubu tradera i ja i moj tim stvarno planiramo da nivo usluge i svega što radimo podignu na znatno veći nivo. O tome svedoči i 4 trading modela koje se trenutno nalaze na platformi koje možda kombinuješ po svojoj meri, onako kako tebi odgovara i u stvari da kreiraš trading model koji odgovara tebi i tvom životnom stilu i tvom ličnom identitetu. Tako da ako te zanima, od 1. januara cene skaču za 100% i ostalo još samo 7 mesta. Ako te zanima, dole je link, pa eto za više informacija može čak i da zakažeš poziv. A svakako, ako te ikada put navede put Vijetnama, nadam se da se družimo i vidimo